Ja ću se kratko dotaći pitanja, u stvari ne kratko, morat ću malo da obrazložim to. Kako prihvatiti to ono što se događa u životu kao od Boga, da je sve od Boga. Evo, automatski se vraća na ovo prethodno pitanje, šta se kod nas događa tamo u parohi, kako Srbi tamo žive, kako razmišljaju i ovo pitanje pokušat ću to da spojim. Vidite, ti iščašeni Srbi, ja im se ne rugam, znate, ja sam jedan od njih, čak i moja supruga, ona se ne stidi da to prizna, kaže, rešila sam jednu trenutku, budem Nemac. Zašto? Kaže, to sve što sam videla oko sebe, to što Srbi baštine, na izgled, nije ni znala šta Srbi baštine, kaže, to mi se nije dopalo. Taj prostaklu, ta psovka, to podem u crkvu, odvedu me roditelji, oni se ogovaraju, oni se uopšte ne bave Bogom. Onda na te njihove, na te igranke, to je prostaklu, to je turbo folk, to je ništa. Ako to smo to mi Srbi, ali to sve. Ako je to to, ja ću da budem Nemice. Sad, desila se njoj nevolja, znate, ušla je u joj iz au. Sledeće se dogodilo, sprema se bombardovanje. 98. 99. počinje bombardovanje Srbije. Kako je ko to preživljavao, Bog zna. Nije nam bilo lako, možda i preteško, ali probudilo je mnoge Srbe, na sreću. I nju, na moju sreću. Pitaju u studiju, u nekoj emisiji, nekog nemačkog analitičara, taj voditelj, kaže, bombardujemo Srbiju. I znate kako Srbi razmišljaju o Nemcima? Njih ima skoro milion u Nemačkoj, hoće li oni da nam se sveti? Hoće li ovde lokalni ovi Srbi da ruše mostove, da rade ono što radimo mi njima? Kaže analitičar, neće, kaže, Srbi su se davno utopili, ponemčili. Asimilovali. Kaže moja supruga, ko asimilova se ona? Ko asimilova? Probudi se jo iz nje. Ja? Nikad. Znate, i onda počinje da se interesuje i otkriva određene ljude. Bog je dao zato što se iskreno otkriva za to. E sad, Srbi na zapadu, bez razloga, iz nekog kompleksa, neće sa svojom decom da govore srpski. Slušam ja to, slušao otac svoja, šta ćemo, oče, kako ćemo, da ih ne silimo, da ih ne pritiskamo, sloboda je najveći dar od Boga, to delimo sa ovim ljudima sa zapada i mi kažemo da je sloboda najveći dar, ali drugačije ispovedamo, drugačije doživljamo, moramo da se učimo slobodi, ne možeš tek tako da je uzmeš. I sad na prošli Vidovdan pričam im sledeće. I to sam ja saznao tek nakon što sam otišao tamo, pa iz druge perspektive gledam na svoj narod. Da to nisam uradio, nikad ne bi saznao. Evo šta. Kažem im, znate šta, pošto je to srpski praznik, Vidovdan je, neću o ničemu drugu, pričat ću o Srbima. Izvinjavam se, pošto mi u parohi imamo i Holanđana, imamo i Eritrejaca, imamo i razno raznih ljudi, razno raznih nacija, ali su pravoslavni. Onda kaže, izvinjavam se, danas moramo Srbima, izvinite, Vidovdan je ipak. Kažem, mi smo veoma privilegovani, mi Srbija, da to ne znamo. Ne znamo zašto se ni zovemo Srbi. Postoje nekoliko varijanti, možda ćemo u budućnosti saznati zašto se istinski zovemo Srbi, ali znam sledeće da pripadamo jednoj velikoj porodici Slovena. Sloveni smo zato što slovimo, kažem im ja. Glagoljamo, mi profano, obično govorimo, čak i psujemo, ali znamo i da slovimo, znamo da uzvišeno govorimo. A to uzvišeno govoriti nije drugo no moliti se Bogu, razgovarati sa Bogom. Sloviti, dakle, jeste razgovarati sa Bogom. I to mi Srbi umemo. Mi imamo svoje bogoslovlje. Mi slovimo sa Bogom. Naše komšije, Nemci, to ne umeju. Zato su Nemci. Oni su nemi da slove. Zato su Nemci. Preko mi to umemo. I onda kažem im sledeće. Uzmite molitvenike holandske. Uzmite molitvenike nemačke, uzmite molitvenike engleske ako hoćete, jer s tim jezicima, kroz te jezike govorite vašoj deci. Na području Holandije, inače to možda ne znate, je bio sveti Jovan Šangajski, tamo je misionario, mnoge ljude privukao pravoslavlje, mnoge ljude tamo krstio i tako dalje, i mnoge službe su prevedene na holandski jezik, molitvenici, trebnici i tako dalje. I to kako postoji veoma aktivna i veoma živa zajednica holandskih pravoslavaca. I onda im kažem, molite se sa tim holandskim molitvenikom. Reko, znate šta ćete primetiti? Primetit ćete da Bogu kažete vi, a ne kažeš ti. Mi Srbi, bavim se Srbima i drugi ljudi naravno, imamo privilegiju da Bogu kažemo ti. Holanđani to ne smeju. Oni moraju sa distancom da mu kažu vi. Vi jeste veliko poštovanje, ali ti je prisnost, ti je zajednica.
ti je blizina. Onda kažem, vratite pažnju, znate šta su nam sve stavljali na račun da smo ovakvi, onakvi, zli, genocidni. I govorite holandski, govorite nemački, mnogi od vas govore engleski, neko i francuski, bome i turski, koliko Turaka ima. Reko, jezik nije samo vid komunikacije, ja govorim srpski pa mogu sutra ga zamijenim za holandski, engleski. Jezik je na neki način pokazivanje duše naroda kome pripadaš, ono što on osjeća, ono što ono baštini, ono što on veruje, ono što je preboleo, ono što je pevao, sve je to sabijeno u jezik naroda. I obratite pažnje šta kaže Nemac za onoga koji mu radi o glavi, koji ga mrzi. On kaže feind. Engles kaže enemy. Turčin kaže dušman, adversaire Francuz, Holanđanin feind. Ko studira malo jezike, shvatit će da u tim svim rečima, ne svim, ima pomalo naboja zla. Ima naboja negativnog. Srbi kažu nije prijatelj, kažu ne prijatelj. Šta to govori o srpskoj duši, a šta to govori o nemačkoj duši, šta to govori o holandskoj duši, šta to govori o turskoj duši? Vi birajte koji ćete jezikom govoriti sa vašom decom. Znate. I onda kao poslednje, o tome sam dugo razmišljao, nisam hteo da govorim, no pojaviše se neki tekstovi ljudi iz dijaspore također razmišljaju na sličan način. Reko, kako smo još privilegovani mi Srbi. Imamo savršeni jezik da se odstrani iz nas egoizam. Mogu ovo čitavo veče da se potrudim, da pričam, a da nijednom ne kažem ja, ono što podhranjuje moj egoizam. U holandskom jeziku, u engleskom jeziku, u nemačkom jeziku, reći odoh, dođoh, dopada mi se, ne koristiš ja, je nemoguće bez ja. Nemoguće. Kažem im, ako hoćete da vam deca ne budu egoisti, pričajte srpski s njima. Jedna Čačanka je ustala i kaže, ja od danas više nikad holandski ne govorim sa svojom decom. E sad vraćam se na to da mi imamo privilegiju da Bogu kažemo ti što govori o prisnosti sa Bogom. I onda kad imaš tu prisnost sa Bogom i ne možeš da prihvatiš nešto što ti se događa u životu, daj od Boga, ti mu to kaže. Kaže, Gospode, ne mogu to da prihvatim, teško mi je, pomozi mi. Nemojte ćutati dakle o tome. Nego onome s kojim si prisan i kome kažeš ti, kaži to. Eto, to je odgovor na kako podneti to. Ako ne možeš, kaži mu da ne možeš da prihvatiš. I on će te razumeti.